Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatke koristeći se Vietovim formulama. Potrebno je u ovom prvom zadatku da sastavimo bar jednu kvadratnu jednačinu čija su rešenja 3 plus i i 3 minus i. E sad mi imamo kvadratnu jednačinu koja je u opštem obliku zapisana kao ax na kvadrat plus bx plus c da je jednako nuli. E sad mi možemo tu kvadratnu jednačinu da podelimo s ovim koeficijentom a, pri čemu pretpostavimo da to a nije jednako nuli, dakle stavimo da je a različito od nuli, i onda ćemo to dobiti da x na kvadrat plus b kroz a x plus c kroz a da je jednako nuli. E sad, šta je nama ovo b kroz a i šta je ovo nama c kroz a? Pa mi imamo Vietove formule koje nam kažu da ako imamo dva rešenja ove kvadratne jednačine, prvo rešenje x1 i drugo rešenje x2, i ako ih saberemo, da ćemo dobiti da je to jednako minus b kroz a. I kaže nam druga da ako pomnožimo ta dva rešenja x1 puta x2, da ćemo dobiti c kroz a. Drugim rečima, ja ću ovde prepišem x na kvadrat, pa ćemo ovde menjati ovo b kroz a sa minus x1 plus x2, znači ovo minus b kroz a x1 plus x2, a kad pomnožimo tu jednačinu sa minus 1, dakle imat ćemo da je samo b kroz a jednako minus po zaradi x1 plus x2. Dakle, umjesto ovog b kroz a, ja ću menjati sa minus x1 plus x2 pa puta x, i plus umjesto c kroz a, ja ću napisati ovo x1 puta x2 da je jednako nuli. Ali da nađemo sad šta je to, šta je nama po tekstu zadatka x1 plus x2. Pa mi imamo po tekstu zadatka da nam je x zapravo 3 plus i, plus imamo da je x2 zapravo 3 minus i. I onda se sad oslobodimo zagrada, znači to će biti 3 plus i plus 3 minus i. Ovde se potiru plus i minus i, ostane nam 3 plus 3, odnosno 6. Dakle, ovo ovde sad što smo dobili bit će 6. Ajmo da vidimo šta je jednako x1 puta x2. X1 puta x2 će biti jednako 3 plus i, što množi 3 minus i. I onda ih množimo, a možemo i da primenimo formulu za razliku kvadrata. Ajde, ja ću da ih množim, pošto većina učenika i ne primeti da je ovo razlika kvadrata, nego ih množi svaki iz prve zagrade sa svakim iz druge. 3 puta 3 to je 9, 3 puta minus i to je minus 3 i, onda množimo i puta 3 to je plus 3 i množimo i puta i puta minus i to je minus i na kvadrat, odnosno to je dalje jednako 9, ovi se ponište minus 3 i plus 3 i, a i na kvadrat menjamo sa minus 1, pa ovo minus i ovaj minus 1 to će dati plus 1, znači to će biti 9 plus 1, odnosno 10, dakle dobijamo da je ovo jednako 10, tako da se naša ta kvadratna jednačina svodi na kvadratnu jednačinu x na kvadrat minus 6x plus 10 jednako nuli, i to je upravo ta kvadratna jednačina čija su rešenja x1 3 plus i x2 jednako 3 minus i. Ajmo sada da rešimo sledeći zadatak. Imamo ovu kvadratnu jednačinu 11 minus m na kvadrat x na kvadrat plus 2 što množi m plus 1 x minus 1 da je jednako nuli. Potrebno je da nađemo realan parametar m, tako da rešenja zadovoljavaju ovu relaciju. Znači, mi imamo relaciju 1 kroz x1 plus 1 kroz x2 da je jednako 6. Kako mi možemo da sredimo malo tu relaciju? Pa možemo da izmnožimo sa x1 i x2, odnosno da dovedemo na zajednički. Ajde, možemo i na zajednički da dovedemo ova dva razumka. Naprimer, ovaj prvi razumak da proširimo sa x2, a drugi razumak da proširimo sa x1, na primjer. I onda ćemo imati da je to x2 kroz x1 puta x2 plus, a ovaj drugi će biti x1 kroz x1 puta x2, treba bude jednako 6. S obzirom da imaju isti menjoce, možemo da ih dovedemo na istu razumačku crtu, dole ćemo imati x1 puta x2, a gore ćemo imati x2 plus x1, odnosno ja ću to da okrenem, bit će x1 plus x2 i to treba bude jednako 6. E sad, ovo x1 plus x2, x1 puta x2 nam liči na Vietove formule, odnosno na njihovu primjenu. Mi znamo da je x1 plus x2 po Vietovim formulama jednako minus b kroz a, i znamo da je x1 puta x2 jednako c kroz a, i onda samo to zamenjujemo. Dakle, imat ćemo ovde, ovo će nam biti a, ovo će nam biti b i minus 1 će nam biti c. Znači, imat ćemo da je x1 plus x2 jednako minus
b nam je 2, što množim m plus 1, a a nam je 11 minus m na kvadrat. X1 puta x2 će biti jednako c kroz a, c nam je minus 1 kroz a nam je 11 minus m na kvadrat. I to sad onda te vrednosti koje smo dobili zamenjujemo u ovu našu relaciju ovde. Imat ćemo umjesto x1 plus x2, pisat ćemo da je to minus 2 u zagradi m plus 1 kroz 11 minus m na kvadrat. A umjesto x1 puta x2 imat ćemo da je to minus 1 kroz 11 minus m na kvadrat, da je jednako 6. Ovaj minus i ovaj minus ovde daće plus. Ovo su dvojni razlomci, množimo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim. Imat ćemo dakle da je gore 2 što množi m plus 1 što množi 11 minus m na kvadrat, a dole ćemo imati 1 puta 11 minus m na kvadrat. I onda možemo skratimo 11 minus m na kvadrat, 11 minus m na kvadrat, naravno pod uslovom da je to 11 minus m na kvadrat različito od nule, odnosno da je m na kvadrat različito od 11 ili samo m različito od plus minus koren iz 11. I šta sad tu dobijamo tim skraćivanjem? Skraćivanjem dobijamo da je to 2 što množi m plus 1 da je jednako 6. Sad možemo celu jednačinu da podelimo sa 2 da se izgubi ova dvojka ili možemo da izmnožimo ovde zagradu. Učenici će pre izmnožiti ovde ovu zagradu nego da podele, tako da ću ja tako i da uradim, mada je malo teže, znači 2 puta m to je 2m i 2 puta 1 to je 2 da je jednako 6, odnosno 2m će biti jednako 6 minus 2 to je 4, podelimo celu jednačinu sa 2m će biti jednako 4 podeljeno sa 2, odnosno taj koeficijent m će biti jednak 2. To je to što se tiče ovih zadataka sa primenom Vietovih formula, pozdrav!